večer i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, vi gledate još jedno izdanje IDJ Hota. Ove nedelje vodimo vas na snimanje jednog spota, vodimo vas u jedan izlazak. Pored toga razgovaramo sa Sandrom Afrikom i Tarom. Da su učesnici prve sezone IDJ Showa dostigli veliki uspeh, dokazuje i Mahrina koja je bila drugo mesto u prvoj sezoni. Ona je po drugi put nastupila u Beogradu, što je jako velika stvar za svakog mladog artista i sa njom smo porazgovarali o tome kako se osjeća, ali i šta savjetuje novim učesnicima i novim kandidatima koji će se prijaviti za sezonu 2. News. Mahrina je nedavno imala drugi nastup u Beogradu, a za naše IDJ Hot kamere otkrila je da je posebno voli da nastupa u ovom gradu. Večeras je sve puno i mnogo mi je drago zbog toga, pogotovo zato što mnogo volim da nastupam u Beogradu i mnogo sam srećna, iako je to sad malo ređe, ali zaista imam neki poseban osjećaj jer tu sam sa svojim ljudima, iako me generalno svuda lepo prihvate, jer jednostavno kad znaš da se zbližiš sa publikom, to je jedino što ti je potrebno, ali Beograd mi je nešto posebno. S obzirom da iza sebe ima vrlo uspešnu letnju turneju, istakla je da sada više vremena provodi u studiju i za svoju publiku priprema nove projekte. Dosta vremena provodim u studiju, kad god nisam na nastupima, ja sam u studiju i mogu da vam kažem da pripremam dva ozbiljna dueta i neću još da otkrijem sa kim, ali mogu samo da vam kažem da će to biti baš ono vatra. Pored stylinga koji je bio odličan, primetili smo da je Mahrina vrlo pozitivno raspoložena, pa smo je pitali i da li se nešto na ljubavnom planu promenilo. Pa ne bih baš da pričam o ljubavnom planu, evo neka sve govori, kao što si rekla, moj izgled, tako da mogu samo da kažem da sam presrećna sa svojim timom koji mi toliko pomaže, svi su tu za mene i mnogo je teško sve postići, tako da zahvalna sam i mnogo na tome i to je sve što mi treba za sad. Tokom IDJ Showa ona je bila u timu Teodore Džehverović, a nas je zanimalo u kakvom su one sada odnosu. Sa njom sam u baš dobrim odnosima, imali smo jedan zajednički nastup sad u Bernu i kako smo sela u avion, tako smo pričale sve vreme i ona je prepametna devojka sa kojom imam toliko zajedničkih tema i mnogo, stvarno je mnogo gotivim. Prijave za drugu sezonu IDJ Showa su počele, a evo šta je Mahrina poručila budućim takmičarima. Pa imam samo da im dam savjet da se ne nerviraju, da ne gube živce i da budu svoji, da se trude da se oni što bolje zabave tamo, jer je to sve što im je potrebno. Znači, samo ljudi čuvajte živce i fokus na vašu zabavu, jer život je generalno zabava i što pre to shvatite, lakše vam je. Javno je pokazivala svoju vezu, pokazivala je koliko su bili srećni i zaljubljeni, planirali su čak i venčanje što su otkrili u prethodnoj sezoni kviza gde su zajedno gostovali. Teodora Tara je za IDJ Hot otkrila da je obrisala sve fotografije sa njim, a da li su oni i dalje u vezi i kakav je njihov odnos saznaćete u narednim minutima. News. Popularnu mladu pevačicu Taru sreli smo na jednom događaju, gde je za naše kamere otkrila da uveliko radi na svojoj muzičkoj karijeri. A mi smo joj pitali i šta novo priprema za svoju publiku. Pa ne želim da otkrivam. Ranije kad sam otkrivala, nekako ubijem tu, onako, ne znam, znatiželju kod ljudi, ono, zanimljivost tog iščekivanja i onda neću da pričam. Tako da, eto, bit će nešto neočekivano. S obzirom da je jako mlada, a da na muzičkoj sceni sve češće imamo prilike da vidimo nove mlade izvođače, zanimalo nas je i kakvo je njeno mišljenje o njima. Sve najbolje. Pa ne znam, ja stvarno slušam sve i naravno slušam i to što je mainstream sada. O svojim kolegama sve najbolje. Mislim da smo zaista postavili novi standard, mi mlađi, tako da sve najbolje. Tara je sa svojim dečkom nedavno bila u našoj emisiji Kviz, a nakon toga je sve zajedničke fotografije sklonila sa društvenih mreža, te su se u medijima pojavile spekulacije da su oni okončali svoju vezu, a za naše IDJ Hot kamere otkrila je da li je to istina. Pa ja sam odlučila da više ne pokazujem svoj privatan život online i to je to, tu se priča završava, niko nikad neće saznati da li smo mi zajedno ili nismo više, zato što sam stvarno preživjela pakao. Ja sam svesna da sam ja kao u tom svijetu gde je sve javno i gde svi komentarišu, ali su stvarno preterali, to su bile neki komentari koji su potpuno
odvratni, ja to moram tako da kažem, i ne želim prosto da izlažem ni njega ni sebe time, tome. Za kraj razgovora pitali smo ih kako generalno reaguje na negativne komentare koje dobije na društvenim mrežama. Pa iskreno, meni je to užas, zato što različiti ljudi različito reaguju na to i problem je što postoje ljudi koji su onako slabi psihički i koji će da padnu na to. Ja sam imala lične situacije, s obzirom da sam od 14. godine na TV-u gde su me stvarno prozivali i gde sam ono plakala kući i sebe onako srozala jer sam mislila da stvarno nisam dobra. Kad naravno dobiješ samopouzdanje to se promeni, ali zaista postoje ljudi koji se ubijaju zbog toga, koji proživljavaju stvarno pakao, tako da ja ne mogu da shvatim ljude koji hejtuju, stvarno ne mogu. Užas. Nedavno ste imali prilike da na Avninom TikToku vidite da uskoro priprema, odnosno izbacuje novi spot i novu pesmu sa muškim izvođačem. U pitanju je Albino i eto, sada vam ekskluzivno i to otkrivamo. I pored toga vodimo vas na snimanje spota da vidite kako to izgleda i šta su sve to njih dvoje pripremili samo za vas. News. Naša ekipa našla se na snimanju spota za novu pesmu koju u duetu izvode pobednica IDJ showa Amna i popularni izvođač Albino. Pa su nam na početku razgovora otkrili i kako je došlo do ove saradnje. Prijateljstvo. Prije svega. Eto ga. Odlično je kako je došlo tako što smo delali smo, brate, i ostalo će da bude historija. Ostalo nismo još otkrivati jer će onda ljudi dobiti hint o tome što se dešava u pjesmi, ali sjetili smo se prilično interesantne stvari koje je obilježila naše odrastanje, tačnije žanra, i samo smo htjeli da odamo respekt tome na neki naš način. Iako nisu puno želeli da otkrivaju kakva je pesma koju pripremaju svojoj publici, uspjeli smo da saznamo bar neke detalje. Najbolja. Neče. Pa vrlo omaž nekim našim krajima u kojima smo odrasli. Pa da, vrlo ono neki himna moment. Nije dugo bio. Od Bosnom Behar, pro Beharo. Tako. Od tada. Ovo je novi vijek. Samo naša IDJ Hot ekipa imala je prilike da prisustvuje snimanju i vidi neke od kadrova koji će se pojaviti u spotu. A evo kako su oni zadovoljni samom realizacijom. Najbolji. Ludilo. Ludilo. Ori je pokido, bukvalno. Evo, ovo tek smo na prvoj sceni sada, a već je kao nerealno. Ne želim da znam koliko moje vremena trebalo da ovo se spremi, ali ja sam prezadovoljna. Ja sam isto prezadovoljna. Ono što možemo primetiti jeste da i Amna, ali i Albino često vole da isprobavaju različite žanrove. Pa nas je zanimalo da li im to ponekada predstavlja rizik. Ko voli, kome se svidi, nek uživa u tome, kome ne, bože moj. A i uvijek mora malo rizika da bude zanimljivo, da se nešto dešava, jer ne može drugačije, mislim, ni da očekuješ nešto specijalno. Tako da rizikujem. Da. Aj, macma, mislim, malo, ako nema dinamike u našoj muzici, nema ni u nama, to je kao... Ali mislim da je nešto što niko ne očekuje, ni od Amni, ni od mene, a ni nas dvoje ne očekuju, tako da ništa se ne očekuje, a svašta se očekuje. Svašta se dešava, ništa se ne očekuje. Za kraj, otkrili su nam i da su vrlo srećni što je došlo do ove saradnje, prvenstveno zato što dolaze iz iste države. Iz tog mjesta je jedno 200-300 km, rekao. To je ono, jesi ti si iz Bosni, znaš li Ramiza, brate, iz Doboja. Iz Doboja. Mora se znati šta je to, 3 sata voži. Iz istog smo mjesta, došli smo u Beograd, tu smo i vodimo pola Bosne u Beograd i tako. To je to, ovce dešava i evo, hvala Bogu, desilo se to, da smo se i mi našli i da sad ide gas. Gori se uvijek samo u snama, tako lagana. Na radost svojih fanova, Sandra Afrika je nedavno izbacila svoju novu pesmu, a na radost i sreću muškog dela njene publike, ona više nije u vezi. Zašto je stavila tačku na taj odnos, saznaćete u IDJ Hotu, jer je pričala ove informacije samo za naše kamere. News. Afrika nedavno izbacila novu pesmu Turbulencija i ne krije da je vrlo zadovoljna uspehom iste. Ono što smo mogli da primetimo po komentarima jeste da publika smatra da se Sandra vratila starom zvuku koji je radila, a ona je za naše kamere otkrila da se slaže sa njima. Pa dobro, složila bi se donekle sa njima. Jeste, onako, oni su navikli na, da kažem, publika, na Devojka tvog druga, na tako te moje stare pesme. Tako da, dobro, ja sam pokušavala, da kažem, opet
ne da se promenim, ali nekako da se priklonim ovom novom zvuku, da kažem. I bio je tu i Rasta, koji je radio dosta mojih pesama. Tako da, bilo je tu onako malo nekih, da kažem, promena, ali opet mislim da nisam nešto ja tu puno menjala. Bukvalno su, da kažem, te neke nijanse u pitanju. Ali opet, publika je to videla onako, njima više odgovore, više im se sviđa ovako, tako da ništa, ostavit ćemo onda ovako. Zanimala nas je i da li je pesma autobiografska. Da, ubiću vas. E pa, znaš kako, potrudit ću se da ne bude. Potrudit ću se da ne bude, skoro svaka pesma mi se obestinila, ali eto, samo nije neko će mi noćas napraviti sina. Tako da, potrudit ću se da i ova pesma da bude drugačije. U spotu možemo primetiti da Sandra beži sa sopstvenog venčanja, pa smo je pitali i da li to može da joj se desi i u realnom životu. Mene drugarica baš zezala i kaže, pošto me poslala neke delove iz spota kada smo radili, snimali spot, kaže ona, pa Sandra, pa ti, kaže, nisi ni na snimanju spota kao udala, kao kako će biti onda u javnom životu, znaš, tako da zezale smo se. Nedavno je izjavila da se uvek vraćala bivšim partnerima, ali da je sada definitivno tačku stavila na bivše ljubavi. Za IDJ Hot kamere otkrila je da je ipak sa svima njima u dobrim odnosima. Pa znaš kako, nisam svim partnerima, imala sam tu samo jednu tu turbulentnu, da kažem, vezu i nekako kad završim, ali sam neko ko ostane prijatelj sa svojim bivšim partnerima, nisam neka, da kažem, ne znam sad, svađalica u tom smislu, tako da evo imamo i čist primer Mikiša. Mi smo i dan danas ostali u dobrim odnosima, toliko da i radimo zajedno i nekako ovaj posao i čuvamo i pazimo i negujemo. Tako da ja se njemu ne mešam u privatan život, on se meni ne meša u privatan život. Nekako smo to prevazišli. Ne mogu da kažem da na tom nekom početku kada raskinete sa tom osobom nema nesuglasica, nema nekih začkuljica, nekih sitnih tako nameštaljki. To prosto, to je prirodno i to je normalno. Za kraj pitali smo je i da li ima neki savet kako preboleti raskid. Gde mene da pitaš to? Neka rade šta im prija. Ne znam, prosto nema tu sada neki recept, da kažem, ili nešto po čemu treba da se vodiš i to će stvarno da uspe. Kao to ti je ono 100% kao prolazi, kao ako im se sedi kući i plače im se, neka to rade. Ako, ne znam, je lakše da ide s drugaricom u grad da sedne da popriča ili da izađe uveč u grad, prosto neka to uradi. Mislim da ne znam, sve je od osobe do osobe, sve zavisi. Nemam iskreno neke reze. Nemoj, možeš da poludiš, ljubav ti je sa mnom, turbulencija. Koja ima najviše lajkova, koja ima najviše komentara i koga su najviše šerovali fanovi na društvenim mrežama, saznaćete upravo u rubrici Social. News. Pevačica Nikolija obradovala je sve kada je na svom TikTok profilu objavila delić svoje nove pesme koje tek treba da ugleda svetlo dana. Kako je tada otkrila, u pitanju je balada koja ima posebno mesto u njenom srcu, posebno jer je ova numera najviše opisuje i najviše je osjeća. News. Pevačica Sanja Vučić započela je solo karijeru, a tom prilikom rešila i da malo eksperimentiše sa izgledom. Sanja je od početka pojavljivanja na javnoj sceni nosila crnu dugu kosu. Međutim, nakon raspada grupe odlučila je da promeni imidž, te se ofarbala u modernu crveno-narandžastu nijansu. News. Fotografija koja je šokirala javnost i za kratko vreme obišla svet definitivno je ona na kojoj su Selena i Hailey pozirale zajedno. Naime, bivša devojka Justina Biebera i njegova supruga Hailey pozirale su zajedno na događaju i ponašale su se kao da su najbolje prijateljice, te su u jednom trenutku pozirale zajedno i to zagrljene. News. Posle, oko nedelju dana od kako je puštena priča da će sedmorica momaka, koji čine najpopularniji sastav BTS, ipak morati da služe vojni rok u svojoj zemlji, njihova producentska kuća oglasila se i na društvenim mrežama sa ponosom je poručila da je to istina. Međutim, fanovi su zbog ovoga vrlo razočarani i bruje na mrežama njihove poruke nezadovoljstva.
to bi bilo sve za ovo izdanje IDJ Hota. Vidimo se sledećeg petka od 20 časova. Ostanite obavezno uz vašu omiljenu muzičku televiziju i ne zaboravite da gledate u nedelju od 18 časova novi kviz. Ono što moram još da napomenem jeste da su počele prijave za sezonu broj 2 kada je IDJ Show u pitanju, tako da ukoliko želite da se prijavite, obavezno na naš Instagram profil i proverite kako to da učinite. Vidimo se sledećeg petka. Ćao!